Poštovani ljubitelji sporta, dobroveče i dobrodošli u novo izdanje emisije Sportski pregled. Moje ime je Slobodan Stanković, a u ovoj emisiji slede aktuelnosti iz sveta sporta. Dva kola pre početka play-offa odbojkašice Jedinstva obezbedile su prvo mesto u Superligi. U 16. kolu pobedile su Futog u gostima i nastavile pobedonosnu seriju u prvenstvu. Vidi se da odbojkašice nisu puno slavile prošle sedmice osvojen Kup Srbije. Vrlo brzo su se prebacile na nove obaveze, a to je borba za bodove i prvenstveni mečevi. Rival Jedinstvu, Futog u gostima, ekipa sa dna tabele, ali nema lakih rivala i zato je trebalo odigrati maksimalno dobro da se uknjiže novi bodovi. I nije to izostalo kada su odbojkašice Jedinstva u pitanju. Sigurna igra i ubedljiva pobeda za i definitivnu poziciju broj 1 pred play-off. Jedinstvo već 11 kola u prvenstvu ne zna za poraza, a pri tome izgubile su samo jedan set. Deluju izabranice Jove Cakovića na parketu sigurno sa dosta samopouzdanja, u punoj formi i sve situacije gotovo sa lakoćom rešavaju. Sada im sledi još dva meča u Superligi, a prvi već narednog vikenda u Staroj Pazovi protiv probuđene Crvene zvezde koja je takođe u odličnoj formi, ima 8 uzastopnih pobeda što je dovelo u sam vrh i među ozbiljne kandidate u borbi za titulu. Zanimljivo da je tim iz Beograda poslednji poraz doživeo upravo u meču sa Jedinstvom i to na svom parketu u 8. kolu i od tada idu iz pobede u pobedu. Pravi ispit ih čeka u subotu u Staroj Pazovi. A pred odbojkašima Jedinstva pokleknuo je i šampion države Crvena zvezda i to u Beogradu u 17. kolu Superlige. Bila je to 7. uzastopna pobeda Staropazovčana u drugom delu prvenstva. Njima ni šampion Srbije ne može ništa. Oni igraju zrelo, sigurno i ubedljivo. Nikada protivnik ima dva seta prednosti, oni se ne predaju i ne prihvataju da je utakmica izgubljena. To su odbojkaši Jedinstva u drugom delu prvenstva Superlige. Na 7 utakmica isto toliko pobeda, jedini su neporaženi tim i sa dna tabele vinuli su se do 5. mesta, a u 17. kolu u Beogradu protiv šampiona Crvene zvezde uspevaju da već izgubljen meč reše u svoju korist. Imali su crveno-beli vojstvo 2-0 u setovima, ali se Staropazovčani nisu predavali i uspeli su da načine velike preokrete i kuće se vrate kao pobednici. Jedinstvo je obezbedilo 5. mesto pred play-off jer se prvi deo prvenstva završava narednog vikenda, a u Staru Pazovu stiže Novi Pazar uz Jedinstvo sigurno najveći hit prvenstva koji je na tabeli odmah iza lidera Vojvodine NSM-e. Biće to zanimljiv duel dve ekipe koje su već nekoliko puta imale prilike da igraju za bodove i uvek su ti mečevi bili puni neizvesnosti i praznik za publiku. Odbojkašice Omladinca iz Novih Banovaca u 16. kolu prve lige izgubile su od Rode u Novim Banovcima. A u nastavku i košarka. Posle dvonedeljne pauze nastavljeno je prvenstvo u Mozart košarkaškoj ligi Srbije. Dunav u Staroj Pazovi bio je ubedljiv protiv poslednje plasiranog Konstantina iz Niša i uključio se u borbu za plasman u Superligi. Kako se i očekivalo, rutinska i laka pobeda protiv tima koji se već oprostio takmičenje u košarkaškoj ligi Srbije. A pobeda nijednog trenutka nije dolazila u pitanje, u laganom ritmu su košarkaši Dunava došli do planiranih bodova. Rival iz Niša sa dosta mladih igrača i dosta problema i pred ovu utakmicu i mnoge pre ovog meča što im je i donelo poslednju poziciju. Dunav opet na nivou nekih prethodnih mečeva siguran, ozbiljan sa željom da se uz pobedu pruži dobra igra, da se razgale srca verne publike.
Već posle prve četvrtine bilo je jasno kome će pripasti bodovi, jer je Dunav već tada imao i zavidnu prednost, ali mnogo važnije sve konce igre čvrsto u svojim rukama. I tako je bilo do kraja utakmice uz neka mala opuštanja, koja nisu bila potrebna, koja se dešavaju u ovakvim mečevima, kada protivnik nikako ne može ozbiljnije da parira. Trener Rašćerić se potrudio da svim igračima da šansu da igraju i da im rasporedi vreme provedeno na parketu, a sve to najbolje je iskoristio iskusni Slobodan Popović, koji je sa 20 poena bio najefikasniji igrač na utakmici, čime je pokazao da se vraća u formu posle povrede. I ova pobeda Dunav definitivno izbacuje među ozbiljne kandidate za jedno od prva četiri mesta koje vode u Superligu. Crta se podvlači posle 26. kola. Rutinska pobeda za nas, igrali smo u principu dosta korektno prvo poluvreme, praktično smo dobili svaku četvrtinu, malo smo podelili minutažu i dali šansu svima da da pokažu šta mogu i šta znaju. Bilo je naravno više šuteva za tri poena nego što to mi inače radimo. Naravno bilo je i uspeha u tome, ali mi ipak mi igramo mnogo bolje za dva poena nego za tri i tu smo trebali možda da napravimo veću razliku. Ali u principu sam zadovoljan, napravili smo 50 skokova na utakmici, znači da smo dobro zagradili svoj koš i da smo odigrali kako treba. Osam kola do kraja, po svemu ozbiljno ulazite u trku za četvrto mesto koje vodi u Superligu. Neke vaše procene, želje, ambicije? Pa u principu to će biti sve u zavisnosti od nas, kako mi budemo radili, spremili se za te utakmice, kako ih budemo odigrali, tako ćemo na kraju i proći. Ja se nadam, imamo i korektan raspored do kraja, znači možemo da igramo sa svim ekipama koje nam slede. Mislim da možemo da konkurišemo ozbiljno za Superligu. Tu su još Spartak, Tamiš, Mladost, Borac koji se malo odvojio, ali mislim da ima još 8 utakmica do kraja, ima tu još puno da se igra, težak je raspored svima, znači moramo da, što se kaže, zasučemo rukave i da to odradimo muški do kraja. I sledeći kolo derbi u Čačku? Sledeći kolo u Čačku, šta da kažem, ekipa koja vezala 11 pobjeda, sigurno ona puna samopouzdanja, dočekuje nas tamo, mislim da moramo da damo svoj maksimum u ovom trenutku da bi pobedili, znači moramo da odigramo na najvećem mogućem nivou. Čestitam ekipi Konstantina na fer i korektnoj igri. Što se tiče naše igre, posle kupa bilo je nekog ajde i emotivnog pražnja i fizičkog tamo što smo bili prošle nedelje, druge ekipe su imale i da se pripreme malo bolje i to sve, tako da što tiče utakmice, imali smo nekih oscilacija, vodili smo 20 razlike, dolazili na 10. Jedno što mislim da smo trebali u ovoj utakmici malo više da poradimo možda na nekim stvarima, malo ozbiljnije u nekom periodu. Ali dobro, to ćemo rešiti tokom sledeće nedelje, nadam se. I ova utakmica mislim da nije dolazila uopšte u pitanje, pogotovo što nama posle kupa nam je ovo trebalo zbog narednih utakmice, jer imamo lepu šansu i sve u buduće do kraja sezone zavisi isključivo od nas. Želeo bih ekipi Dunava da čestitam na svemu što su do sada uradili u ovom toku takmičenja. Kao što je i Bogavac rekao, zaista najprijatnije iznenađenje. Pokazali su i na kupu da su zaista jedan kvalitetan i zanimljiv tim i da generalno sve što rade nije slučajno. Zaista je jedna sjajna organizacija i sve ovo što su do sada uradile je apsolutno zasluženo i ja im lično od srca želim puno uspeha u nastavku prvenstva i naravno da kažem da naprave još jedan istorijski uspeh, a to je ulazak u tu Superligu, jer mislim da po svemu ovome što trenutno i pokazuju i po organizaciji, po svemu zaslužuju da uđu u Superligu. Što se tiče utakmice, ne bih nešto mnogo komentarisao, apsolutno zaslužena pobeda, videli ste i sami tim Konstantina na šta liči i mislim da ovaj tim generalno ne može da igra ni B ligu u ovom sastavu, a kamoli nešto više, pogotovo pojedini igrači. Nažalost, takva je situacija kakva je, preteško će biti do samoga kraja, međutim to što imamo videćemo časno i pošteno da završimo ovu ligu.
Ne znam šta bih vam rekao, mislim dve nedelje ne odigrati 5 na 5 na treningu, a kamoli nešto uraditi i doći na utakmicu gde smo juče imali 6 igrača na prepodnevnom treningu. Skupili smo se uveče sa dosta povreda ili nekih drugih stvari koje su u pitanju, ne bih u to da zalazim. To su pitanja za neke druge ljude. Tako da to je to, zaista nema šta da kažem, ovo je apsolutno zaslužena pobjeda i kolegi Ašćeriću, Stanimiroviću i svim ljudima u Dunavu. Zaista želim od srca tu Superligu i zaista još jednom ovako javno želim da im čestitam na svemu što su do sada radili. Čestitao bi domaćinu u ekipi Dunavu na sasvim zasluženoj pobedi. Pokazali su da i posle ove utakmice da su najprijatnije iznenađenje naše KLS ligi, da neki kontinuitet dobrih igara su nastavili i danas, potvrdili prošlonedeljnu pobedu, to jest pre dve nedelje protiv Dinamike i pokazali da nije slučajno, vidi se da je ekipa sasvim uigrana i da su popunjeni na svim pozicijama. Danas čini mi se onako iskreno da su igrali rutinski i znali su da kažnjavaju naše propuste, naročito van linije 6.75, naročito u prvom poluvremenu. Valjarević je, čini mi se, 4-5 trojki dao. Imali su unutrašnju igru sa Zorčićem i sa Pavlovićem i Vukovićem. Našoj ekipi svakako da nije lako u ovom sastavu da igra bez neke unutrašnje igre, pošto su nam otišla dva jedina centra, tako da smo se snalazili, pokušavali neku alternativu da zomskom odbranu nadomestimo nedostatak velikog igrača ispod koša. Nama ostaje da radimo, da časno privedemo prvenstvo u kraju, nije nam teško, ali ima još 9 utakmice da se trudimo, eto, da igramo, da damo svoj maksimum i mlađim igračima da damo šansu. A oba tima iz naše opštine poražena su u 18. kolu prve regionalne lige grupa Sever. Nova Pazova kod kuće od Radničkog iz Kovina, a Stara Pazova u Vrbasu. Odigrane su i utakmice 16. kola druge regionalne lige grupa Jug i 17. kola druge lige grupa B za Košarkašice. U nastavku fudbal. U finalu Kupa Srema igraće fudbaleri Omladinca iz Novih Banovaca, koji su pobedili Železničar iz Inđije sa 3-1 i Podunavac iz Belegiša, koji je posle penala bio bolji od Radničkog iz Šida sa 6-5. Finala je 5. marta u Staroj Pazovi. Omladinac je imao lakši put do finala, jer Železničar iz Inđije nije bio rival od koga je trebalo strepeti. Razlika u kvalitetu je bila očigledna i potpuno na strani Novobanovčana, koji su pitanje pobednika rešili još u prvom poluvremenu kada su poveli sa 2-0.
Tim iz Inđije je početkom drugog poluvremena postigao gol i uneo koliko toliko neizvesnost u ovaj meč, ali je omladinac efektnim golom iz slobodnog udarca ponovo stekao dva gola prednosti i rutinski priveo utakmicu kraju, pa će sljedeće nedelje braniti pehar osvojen prošle godine. Ove su teške utakmice u kupu kad se igra protiv ekipe koja je iz nižeg ranga, dođe izuzetno motivisana da bi probali da naprave neko iznenađenje. Međutim, shvatili smo ozbiljnu utakmicu, kontrolisali smo ceo tok utakmice, osim na jedne male nepažnje početkom drugog poluvremena kad smo primili gol, ali mislim da smo zasluženo pobedili. Jedina senka na ovu pobedu je povreda Živkovića. Ne znamo kako je stepen te povrede, ali je već dešavala mi se jesenje sezone i to je jedino onako što mi je ostao neki gorak ukus posle ove utakmice. Pored Živkovića, još nekoliko igrača nije igralo danas, da li iz preventivnih razloga ili što su u pitanju neke ozbiljnije povrede, Pejčinović, Zogović? Nisu ozbiljne povrede, jednostavno nismo hteli da rizikujemo, zato što imamo sljedeće nedelje tu utakmicu finala kupa, posle toga počinje prvenstvo, tako da imali smo dovoljno igrača u rotaciji, dali smo šansu mladim igračima koji su iskoristili, tako da smo više iz prevencije nego što se radi o nekim povredama. Jeste složili kockice za ekipu za proleće? Pa ako nas mimoiđu povrede, nadam se da hoće, to otprilike blizu smo od te startne 11-orice i mislim da će to bude sve u redu. Finale je sljedeće nedelje, mi u ovom trenutku, pošto ste ranije odigrali utakmicu od meča u Belegišu pod Dunavac, Radnički i Šida, ne znamo ko će vam biti protivnik, imate li neku želju, koga bi više voljeli u finalu? Pa ne znam, možda bi bilo dobro igramo sa Belegišem, pošto smo tu u komšiluku i da taj rivalitet, da odigramo tu utakmicu. Mnogo više uzbuđenja je bilo u drugom polufinalnom meču u Belegišu, gde je Podunavac bio domaćin Radničkom i Šida, a finalista je odlučen nakon penala. Podunavac je u prvom poluvremenu propustio nekoliko odličnih prilika za gol koje nisu realizovali, pa je usledila kazna jer su gosti postigli dva gola i poveli sa 2-0. U drugom poluvremenu Podunavac kreće na sve ili ništa i uspeva da stigne do izjednačenja. U penal seriji junak je bio Mladen Martinović, mladi golman Podunavca, koji je odbranio dva penala i praktično omogućio svom timu prolaz u finale. Mi smo gubili u prvom poluvremenu 2-0, međutim šanse smo stvarali mi, promašivali šanse mi, a oni su davali golove. Dali su nam dva dosta jeftina gola, pogotovo prvi. U poluvremenu smo se dogovorili da krenemo na žustrije, oštrije, čvršće. Ubacili smo, igrali smo celu utakmicu, od drugog poluvremena smo igrali sa dva špica, malo smo promešali karte, dali smo na vreme golove i šteta što nismo u regularnom vremenu završili posao. Jeste zadovoljni igrom? Ne, nisam. Napravili smo niz grešaka, međutim neke idu na dušu i terena, zato što smo trenirali i igrali na veštačkoj travi gde se mnogo lakše i jednostavnije igra. Ovde sad lopta malo beži, malo se klizamo, malo odskače i tako. Nismo prilagodili, to ja volim da kažem, nismo prilagodili igru terenu. Mnogo smo se nadigravali umjesto da igramo. Na kraju su odlučivali penali, to je uvek mač sa dve oštrice ili kako se obično kaže lutrija. Kockice se okrenule i taj rulet na stranu Podunavca, igrate u finalu, šta očekujete? Pa, penali jesu lutrija, međutim, tu morate da budete smireni, da čekate svoju priliku, da uradite najbolje što možete. Moj savjet im je bio da, pošto smo ovih dana i to smo vežbali, nisam očekivao penale, ali i to smo vežbali i onda sam im rekao da šutiraju samo onako kako šutiraju na treningu. Stevo Vujasinović je jedini promenio stranu i njegov penal je odbranjen. Međutim, golman nas je spasao sa dve jako dobre odbrane i omogućio nam da se nadamo u finalu pobedi. Protivnik omladinac, stari znanac? Protivnik je omladinac. Ja očekujem jednu korektnu, dobru utakmicu, a nek pobedi bolji. Nadam se da ćemo to biti mi. Utakmica je bila veoma teška, nismo počeli dobro. Mislim, zahvalio bi se momcima koji su omogućili da dođemo do penala s fantastičnim drugim poluvremenom. Čestito bi ovoj ekipi Šida na odličnoj borbi. To je to. Mislim da je utakmica bila veoma teška i zasluženo smo pobedili, ajde da kažem. Odbranili si dva penala, je li to tvoja specijalnost ili je danas eto bila posebna inspiracija? Pa možemo kažem da je specijalnost, ali mislim da je dosta sreće, da pošto uvek sreća potrebno da bi pobedili, tako da je to to. Ima li neke tajne kako se brane penale? Pa ne bih da odajem tajnu. Šta očekuješ u finalu? Očekujem da pobedim, naravno, hvala Bogu.
Nešto manje od dve nedelje ostalo je do početka prolećnog dela prvenstva za klubove iz Staropazovačke opštine, a večeras ćemo videti kako se za proleće pripremaju fudbaleri Radničkog iz Nove Pazove. Da bi popravili utisak od jesenasa i što pre izbegli borbu za opstanak, fudbaleri Radničkog vredno treniraju i spremaju se za start u Srpskoj ligi područja Vojvodina. Za treninge koriste teren sa veštačkom travom u Novoj Pazovi kao i teren u sportskom centru u Staroj Pazovi, a u zimskoj pauzi došlo je dosta do promjena u igračkom kadru. U klubu svi očekuju da će to doneti bolje igre i rezultate. 20. januara smo počeli sa pripremama, imali smo sreću da smo mogli nešto da radimo ovdje na ovom našem terenu. Bez obzira što je bila zima hladna i teška za rad, ali sve smo to pregurali. Što se tiče igračkog kadra, imamo dosta igrača koji su otišli. 8 igrača je otišlo, promenilo klub, između ostalog Balešević, Đurić, Krkobabić, Šavija, Žeželj, Jakšić i Nikolić su na pozajmici, Knežević i Ivančević. To su igrači koji nisu više sa nama, oni su promenili klub, a imamo igrače pojačanja koja su došla, to je pre svega Lazić Nemanja iz Bačke, Todorović, Milovan, on iz Letonije, došao je Aničić iz IMT-a, Žeželj Goran iz Baska, Džiknić Jovan iz Sopota, Rajak Dalibor iz Sremca i Đorđević Miloš iz IMT-a. Nadamo se da smo došli do adekvatnih rešenja koja će nam sigurno dati za pravo da ovaj deo prvenstva odigramo kvalitetnije, bolje, i što se tiče bodova da to bude mnogo uspešnije. Koliko igrača imate na okupu i koliko su redovni na treninzima? Pa imamo 26 igrača. Što se tiče redovnosti, tu ne možemo se baš nešto pohvaliti. Bilo je tu i nekih povreda, bilo je i nekih objektivnih stvari koje nisu dali za pravo da ih imamo na svakom treningu. Tu se prevashodno odnosi na Hajdina koji je imao obaveze, ima tu Žeželj, ovi klinci koji su, oni imaju školu, tako da kombinujemo rad sa prvim timom i rad sa omladinskim timom, to je sa trenerom Ordinaca. Tako da tu imamo malih problema, ali ja se nadam da to neće uticati na dalji tok priprema i na rezultate i na takmičenje. Jeste priključili nekog omladinca prvoj postavi ove zime? Pa to stalno radimo, priključili smo, tu je prvom planu Vlada Milovčić, Travica, Delić, tu je Zorić još kao, da kažem, stari mlađi igrač koji je već imao utakmica, tako da objektivno računamo i na njih jer smatramo da oni mogu da budu u budućnosti ovog kluba. Odigrali ste već i nekoliko prijateljskih utakmica, jeste zadovoljni šta su one pokazale, je li bilo ono što ste vi želeli da vidite? Pa jeste, u svakom slučaju ima mnogo poboljšanja u smislu igre. Mislim da je ekipa sad takmičarski mnogo zrelija, da ovi igrači koji su došli su iskusniji igrači, da su pravi takmičari i da sa njima možemo da očekujemo bolje rezultate, svakako. Bolje rezultate, to svi očekuju u Radničkom iz prostog razloga što čini se da onako rezultatski loša jesen se ne može ponoviti, jer ako bi bilo kao jesenas, onda Radnički ne bi bio više srpskoligaš. Ja verujem da ste i vi igrači svesni šta vas očekuje na proleće, pa neka vaša očekivanja, neke vaše prognoze. Prva četiri kola su jako bitna, tu će da se otprilike lomi taj neki da kažem status u ovom rangu takmičenja ili opstanak. Ja se nadam i u to sam ubeđen da će ove sezone da to bude mnogo bolje, mnogo kvalitetnije, i ne vidim ovu ekipu kao ekipu koja će da ispadne iz ligi ili eventualno se bori za opstanak. Mislim da će to biti mnogo bolje i da ćemo već od starta pokazati da ipak ne zaslužujemo niži rang takmičenja. Pikado klub Podrum iz naselja Banovci Dunav bio je domaćin jednog zanimljivog takmičenja. Sledi izveštaj sa ovog događaja. Organizator zanimljivog takmičenja je bio Pikado klub Podrum iz naselja Banovci Dunav. Okupio se veliki broj takmičara i u muškoj i u ženskoj konkurenciji i bilo je dosta zanimljivog nadmetanja. Ovo je takmičenje NS Darts Lige, Novosadsko-Sremska liga, u kojoj učestvuje ukupno 11 ekipa sa oko 8-9 takmičara u proseku. Dakle, imamo oko 100 takmičara trenutno koji se takmiče u NS Darts Lige.
Recite nam, to je takmičenje u pojedinačnoj konkurenciji. Ovo je takmičenje u pojedinačnoj konkurenciji i održava se jednom mesečno. Imamo ukupno 8 takmičenja u toku godine. U toku nedelje odigravaju se ekipni mečevi. Dakle, u toku svake nedelje odigra se ekipni meč, svako sa svakim u dvokružnom sistemu. A jednom mesečno se održava, dakle, pojedinačno takmičenje gde se, dakle, svako bori za sebe. Mi smo iskreno zadovoljni rezultatima, trenutno smo na sredini tabele, ovo nam je prva godina da se takmičemo, tako da smo izuzetno zadovoljni. Jeste vi lično takmičite? Ja se takmičem, da. I kako stojite do sad? Danas je bilo malo lošije, ali u suštini zadovoljni se. Koliko imate članova? Naš klub ima 12 članova. Više devojaka ili momaka? Imamo više momaka, ali pozivamo i sve devojke i momke koji su zainteresovani, dakle, da se oprobaju u ovoj zanimljivoj igri, da dođu vrata našeg kluba, se otvore na svaki dan od 10 do 24 časa. Kakve su vam želje, ambicije da se širite, da li što se kluba tiče, ili ćete se usredsrediti da postižete samo dobre rezultate? Nadamo se što boljim rezultatima, naravno, i također moramo napomenuti našeg najboljeg igrača Miju Ašćerića, koji je na pragu ulaska u prvu ligu u pojedinačnoj konkurenciji i iskreno se nadamo da će ove godine ući u prvu ligu. U Aranđelovcu je proteklog vikenda održan međunarodni open turnir na kome je učestvovalo oko 850 takmičara iz zemlje i inostranstva. Učešće su uzeli karatisti mladosti iz Nove Pazove i osvojili 3 medalje. Nikolina Đodan u konkurenciji pionirke osvojila je prvo mesto, Mija Crnić je bila druga, dok je Milica Milenković u konkurenciji Nada takođe osvojila drugo mesto. Poštovani ljubitelji sporta, bilo bi to sve u okviru ovog izdanja emisije Sportski pregled. Mi se naravno vidimo i sledećeg ponedeljka u isto vreme i na isto mesto. Ostanite i dalje uz naš program.